Prijatelju, da te pitam ja nešto tebe. Zamolio bi te da skloniš tu turšiju, samo prska, a ide mi voda na usta. Ja ništa nisam jeo od jučer. Milašine, jesi sreso? Jesam! Milašine, jesi istreso? Jesam, Zlatana, sam ti rekao da jesam. Nije on bio taki, a u poslednje vreme šta mu je, đavo bi ga znao. Ne možeš sa njim ni lepo da porazgovaraš, ni da ga pitaš nešto, pa stalno nešto prezire, a zbiči oči. Izgledaš kao Niki Lauda. Ko je to? To je onaj fudbaler? Nije fudbaler, to je vozač Formule 1. Formule 1? On šoferira? Šoferira. Što ovako farba nam je? Neko je prefarbao u crveno, sad možda igra za zvezdu. Nisam ribao patos od kako sam bio u vojske u Titovo velenje. U stvari, u kuće nikad nisam ništa ni radio. Sve je to moja radojka. Krevet nikad nisam namestio, samo se izvučem. Tanjir nisam pomerio, jem i idem. Moje je bilo samo da založim vatru. Ja prvu kresnem i potpalim je odma. Radojka mi često govori da se mene majka obradovala, a njoj jok. I švajsova sam gelender, još samo da ga pričvrstim na basamce. Kad Radojka dođe da se pridržava, ništa mi nije teško. Sve ću ja da radim i ručak ću da spremam ako treba. Ona nema ništa da pipa, samo da mi sedi na krevetu, da bude tu. A ti mi otvoriš jedno pivo, nago me svrana vi guša. Či nima i za prase. Srbi, a? Na. A voliš ga ti više nego leba, a? Voli. Ne valja kad je mnogo jaka vatra. Oči kožica pregori. A onda kad ješ, dođe ki na gore opanak. Đoda, ja ne znam kako se pravi pivo, a prase da ispečem to umem. Osećao sam da drogira. Koje hoćeš? Pa daj jedno, daj, nek bude, ne mora da bude ni mnogo veliko, ne mora da bude ni mnogo malo. Nego. Ja može ovo. A, to? Slušaj, pa to mi nekako mnogo, mnogo mi bre malo. Da je ono, vidiš, to. Čekaj, pa to dođe breki kad je glistajivo. Ko je? Ma ne ulaziš u obzir. Sve sam viš pristao protiv glista. Zadnji dinar sam dao. Batamile, daj slave ti ono tamo, vidiš ono što se sakrilo. Ono malo, ono šarenkasto. E, njega, ajde, njega daj. Ma to, ako i ovo ne bude dobro, ne ti tamo krmača, pa napravi kako voli. Za sve u životu moraš da se izboriš. Ništa ne dolazi samo. Ako ne mrdaš, ako čekaš da ti to što želiš i čemu se nadaš dođe samo, da ti padne sa neba, tu si se prevario. Kaki je Remija? Pa neće valjda dete se zove Remija. Što baš lepo je. Ako se ja budem pitala, ima da se zove Stojadin. Da ne da lepi bok. Kad se za nekoga kaže da je šuntav, to znači da taj radi nešto bez veze, da mlati onako bez cilja, da ide đao vamo, đao namo, a kad se kaže da neko po detinji, taj radi ono što ja radim. Ja sam došao kod tebe. Kod mene? Jesi ti vrdnu iz pameti? Hoćeš da se žata prevrne u grobu? Jel ti znaš, bre, Radašine, da sam ja žena duševna? Znam, kako ne znam. Ona devojka tamo, kako se ona zvaš? Ma Zorica, ali... Ma, slušaj ti, Čiču, da tebe Čiča nešto nauči. Ti ne smeš tako. Ti mora da budeš istrajan.
Na primjer, i stara ovca, ona, kad je ona teško ulazi u tor. A kamoli kad je mlada, kad je dviska i kad je onako... Ona onda samo bega, vrda, migolja. A za to ti mora da budeš... Je ti jasno? Milašine! S kim to lomo hoćeš? Sa Sveti Petrem. Prođe sad, pozdravio te. A što ne pio ovaj njegov tanjir pun? On nije ručao. Ne znam. Što ti, Dragojlo, ne... A ne, ba ne sme on. Ne, ne sme. Doktori mu zabranili. A kamo pio za mene? Nemam sitno. E da Bog da mi otpira pa točak. A šta ono reče? Velim, Milašinova kuća se upravo... Dobar dan! Kako ste? Dobar dan, how are you? Dobar jutar! Good morning! I se nemoj se ljutiš... Morning! Dobar jutar! Good morning! I se nemoj se ljutiš... Morning! Dobar dan! Kako ste? Dobar dan, how are you? Ako, ako? A kamo pio za mene? Nemam sitno! E da Bog da mi otpira pa točak! A šta ono reče? Velim, Milašinova kuća se ovo pravo pa levo, odmrtu. A što ne pio ovaj njegov tanjir pun? On nije ručao. Ne znam. Što ti, Dragojlo, ne... A ne, ba ne sme on. Ne, ne sme. Doktori mu zabranili. S kim to lomo hoćeš? Sa Sveti Petrem. Prođe sad, pozdravio te puno. Ona devojka tamo, kako se ona zvaše? Ma Zorica, ali... Ma... Slušaj ti, Čiču, da tebe Čiča nešto nauči. Ti ne smeš tako. Ti mora da budeš istrajan. Naprimjer, i stara ovca, ona, kad je ona... Teško ulazi u tor. A kamoli kad je mlada, kad je dviska i kad je onako... Ona onda samo bega, vrda, migolja. A za to ti mora da budeš... Je ti jasno? Jasno. Kad se za nekoga kaže da je šuntav, to znači da taj radi nešto bez veze. Da mlati onako bez cilja. Da ide đao vamo, đao namo, a kad se kaže da neko po detinji, taj radi ono što ja radim noćas. Ja sam došao kod tebe. Kod mene? Jesi ti vrdnuo iz pameti? Hoćeš da se žota prevrne u grobu? Jel ti znaš, bre, Radašine, da sam ja žena duševna? Znam, kako ne znam.